Ćeš malo tri u jedan? Jes da malo Lorna sipao litar vode, jel? Znam što je malo. Nije znao. Jedan manjica, jel? Ja volim da sedim ovdje. Reče mi Miljana. Umetnica. Umetnica. Ja ne znam šta je s ljudima, kurim ti se životu. A kaj je pre stigla da ti kaže? U pola 12. To onda ljudi odmah trče da kažu. Lepo sam zamolila, saznaće ga svakako, brate. Sinoć lepo kažu. Ne vredi, brate, ne vredi. Oj! I kažem joj, sinoć, ono došlo... Gdje idem u kazu? A fuj, ovo je koja mučina je ovo. Ništa što se nije očekivalo, ali tako? A da, je ružno. Se ne probudi sam. Ništa što se, ali to negdje... Bilo je pitanje momenta, ali tako? Nemoj ljubim te, molim. Imam muzeć, mora da imam gore se. Ej. Vidi. Ovo smo znali da će da se desi. Jel me čuješ? Ja ne znam što da radim. Ići ćeš, idemo. Dan po dan. Niješ, nema, vidi me, pogledaj, slušaj me šta ti priča. Znači da je toliki šok sad, nije nam šok. Ni tebi. Jeste. Nije. Da, on je se potpuno znao, ali ovo... Znači, očekivalo se. Što je bilo? A rekla mu Miljana, brate, ne znam kad je prestigla. Šta? Da je toliki šok, kao da sad, ne znam, nismo očekivali, kao pljuko. Očekivalo se, svakog momenta. I nemoj da se s***imo više. Jel' tako? Da je pakao tebi sad, jeste. Ne smijem da zamislim uopšte. Ali se očekivalo. Ja se nadam samo da, i mislim, da prosto... Neće to da se dešava sad ovdje, razumeš, ti sediš i sad tu ne znam nija šta se dešava. Sve i da se desi. Da, moraš na sve budu spremni. Znači na sve smo spremni. Da. Pričali ja smo... ne mogu da budem spreman. Naravno da to očekujem od nje, naravno, razumeš? Naravno da si spreman. Mora da budu. Naravno da si spreman. Da si napolju i da si večeras, ne znam, lupam, evo koliko je prošlo dana, da si večeras izašao u isti kafić ili u istu diskoteku ili na isto mesto, lupam, da si u ušće izašao. I da si video ruka pod ruku i... Isto bi ti bilo. Ide si napolju. Ali samo se naviš u glavi. Sedi iz glavi. U glavi sad imaš sliku da možeš da sediš tu, a da se to dešava ovdje kod šporeda. I danima pričamo o ovome generalno, samo što ga nija nisam izgovorila. No, ne mogu, Boga mi sam da ne mogu. Moraš. Ne mogu izaći. Apsolutno moraš. Nemam snage. Ima, imaš snage. Ma jao. Cijelo telo mi se trese, nemam snage. Zašto sve imamo snage? Gde je ono, hoćeš da popiješ ono pola tvojete? Ne. A šta to sad, ideš na mazohizam pa kao boli me? Ne, ne mogu ni da pijem tablete, ne mogu. Medvedo da si živ i zdrav, brate. Znaš što kažeš? Zdrav ima hiljadu želje, bolesno samo jedno. Ma možeš, ma nisi svestan uopšte šta sve možeš. Ma i da se desi 300 puta gora situacija, nisi svestan uopšte da možeš.
Ajde me malo poslušaj. Ne preču ti što te mrzim, brate, i što volim, što patiš. Kažem ti, nisi svesta što sve možeš. I da je 300 puta gora situacija od ovoga, veruj mi da možeš. Izgleda kao da ne možeš. I to je okej. Okay. Ali možeš. Možeš i moraš. Mora se navišiti. Fuj. Ma nema šta da bude fuj. Nema šta da bude fuj. Tako je, kako je i gotovo. I sve ovo negde, možeš ti sad ovde i da pričaš i ovako i neko, ali očekivali su. A? Ja ne. Nemoj zajebavati. Da, ali sam mislio da to nemoguće će se ikad dogoditi. Pa znači, razmišljao si o tome? Da, ali... Znaš, i danima unazad si razmišljao o tome? Znači, kad mislim, znači kad se desi. Da. Da, ali nije sad da uopšte se nije pričalo o tome, nije da nije navodilo ka tome, znači nije sad to, pa sam kao jao, kao budi bok s nama. Ne, dosavalo si i već da vidim. Ma ne mogu što. Hvala. Dobro, sad, hajde. Šta? Sad u ovom momentu neka. Sad ti si ustala, otko znači se radi što sadi kod mene. Ajde se možda. Rekla mu Miljana sad. Kaka... Šta, svi znate? Ko niko ne govori, bre. Neće te jedemo te ubiti. Sinoć? Pa ne bi ti rekla, vidi. Pa ne bi ti rekla sinoć, pa nek sam najgora na svetu. Isto ja. Pa ne bi ti ga rekla. 30% uzima, 30% daje. 80% uzima, bar. Ja ti ga ne bi rekla sinoć. Brate, da ti mrzimo, rekla bi ti ona. Mora polako postati. Ne, sinoć, na onaj moment, na sinoć, moj najgori u životu. Ja nikada nisam videla da neko toliko nešto boli. Nikada. Da, kad je krcat. A ljudi su mi umirali, druže. Umro mi uvijek, majka mi ga očuvala. Nikad nisam videla da nekog ovako nešto boli. Držali se ljudi ili nisu pokazali, jebeli. I na sinoć ono da ti ja kažem, pa ne bi ti rekla, vidi za dva života da živiš. 30 godina, 30 godina. Danas bi ti rekla. A možda me mrziš dok koliko hoćeš. Ne. Danas bi ti rekla kad bi videla da si tu negde, da. Kao, nazovi, okej. Okay. Da. Ovo tek se otvori oči, minamo da te može se smiti. Sve je navodilo ka tome da će ići. I verovatno ti sad ko nož da ti pričam sve ovo što ti pričam, ti bi sad verovatno udavio sve nas i rekao da ćutimo. Ali da je se pričalo o ovome danima, otprilike... Da se čekao moment, čekao. Da se čekao moment, čekao se. Da je svako izlaganje... Eno, ovako onako navodilo ka tome da može se desi, možda neće, ali definitivno provođenje vremena i sve što se... Samo molim te da viče. Mogu da idem, sad ću. Da, i sve što se izgovorilo od strane nas, od strane njih, sve. Sve je navodilo ka tome i ti negde to znaš, to što tebi je nemoguće, to još uvek i sada u ovom momentu. Kaže da će ti zagorčat život dok le god si ovde, da napravit će ti još 15 kazni da imaš. Moguće. Zaljubila se. Zaljubila se kao što ćeš ti zaljubiti kad prođe određeno vreme. Apsolutno.